Ovih dana veoma često sam ovde i ovih dana odavde poslali su poruku i Srđan Mitić i Sonja Nešić i svog kabineta i Zoran Manić, prvi čovek pirotskog pravosuđa. Ovih dana video sam ovde mnoge ljude koje ne poznajem, došli su iz Niša i krenuli da iznose sve odavde. Reagovanje naših ljudi bilo je različito. Ja pratim i portal i Facebook i otprilike vidim kada se i kako reaguje. Ono što je za nas Piroćance jako bitno, to je da osim interesa kada su u pitanju naše dvorište, ulica, trg, što ja često pominjem, jako je bitno da se borimo i za opšte stvari, za opšte mesta, za opšte pirotske vrednosti. Ukoliko tako budemo radili, onda će Pirot, rekao bih, imati u svima nama izuzetno jake, da tako kažem, ljude, pozadinu, snagu, energiju koja će nas voditi napred. Ne znam da li ste svi vi razumeli koliko je važno da ova pritvorska jedinica ostane. Iz mnogo razloga mi ih pominjamo ovih dana. Ja ću podsjetiti na neke, da će se odavde svi oni koji budu zgrešili, da tako kažem, i na granici i ovde u Pirotu, svi oni čiji su predmeti ovde u ovoj zgradi, da će biti preseljeni i pritvoreni u Niš i da će otuda za svaki predmet, za svako saslušanje morati da dolaze ovde u ovu zgradu da daju izjave. To je jedan od razloga. Drugi je, ovde u ovoj zgradi radi 20-ak, tačnije 19 ljudi koji hrane isto toliko porodica. Šta će biti sa njima? Oni su u dilemi svaki dan, naravno da ne smeju da govore, ali strahuju. Da li će svakog dana putovati Pirot Niš ili će ih baciti negde na neko drugo mesto. Ovih dana takođe čujemo različite poruke. Poslali smo mail gore u Beograd, niko se ne javlja. Razgovarao sam sa Dejanom Panićem, čovekom koji je prvi, da tako kažem, upotrebit ću jasni izraz, upravnikom zatvora ili kazneno popravnog doma u Nišu. On ne sme da govori i sve je preselio Beogradu. Ovih dana takođe, odavde, iz ovog objekta, je iznato sve. Da ne verujete, skoro sve. Ostali su navodno kreveti i ostali su neki ormani. Ono što je takođe čudno, mi smo u demokratskoj zemlji. Ako stigne određena informacija i u njoj piše da se pritvorska jedinica u Pirotu zatvara privremeno, onda to privremeno treba objasniti. Zatvara se privremeno zbog dve tačke. Pod jedan to, pod dva to i tako dalje, da ljudi znaju. Jer ovo je naše, ovo je naš objekat, star je 120 godina, i ako Nišlije na ovakav način, ovakvom metodom krenu da uzimaju naše Pirotsko, onda neće biti dobro. To je još jedan razlog. Ja sam se raspitivao, ovo je pritvorska jedinica okružnog karaktera. Neko je rekao da će biti privremeno zatvorena ili zatvorena zato što je u centru grada. Imam pouzdanu informaciju. Negotin je manji grad od Pirota. Pokriva manji broj stanovnika. Pritvorska jedinica u Negotinu, takođe okružnog karaktera, se nalazi u centru grada. Dakle, još jedan detalj koji ne ide u prilog onima koji kažu da je ovo privremenog karaktera. Ja očekujem, dragi Piroćanci, da razumete da je ovo nešto što je naše i da se nama uzima neko pravo koje smo stekli ili koje je stečeno. Ja ću pokušati da reaguju i ljudi koji dolaze ovde da ne samo svedoče, već dolaze kao veštaci. I njima to više neće biti omogućeno, već će ili morati da putuju u Niš ili će uzimati veštake sa neke druge strane. Srđan Mitić
jedan od najpoznatijih advokata u ovom delu Srbije, je govorio također da će advokati izgubiti mnogo posla, ali i da to sve ukupno nije dobro za pirotsko pravosuđe. Kada je želeo da okupi advokate, da im se čuje glas, dosla su trojica, kako se ono kaže, i slovima trojica. Sonja Nešić je jedina iz pirotskog pravosuđa koja je podigla glas i reagovala. Juče sam od predsjednika Dimitrovgradskog suda, gospodina Lukića, saznao da je i on poslao, da tako kažem, protestno pismo ili pismo predsjedniku Višeg suda Zoranu Maniću, ali da za sada nema odgovora. 12 je časova, subota, svako je negde. Ja sam ovde jer smatram da se odavde ovih dana šalju poruke koje štite Pirot i Piroćance.